posvećeno mojim sinovima, baš lepo. Sa nama je u gostima, do sada nije bilo, dakle, prvi put, i pričat ćemo malo i o hrani i ovim knjigama koje je izdala, a i razbijat ćemo predrasude jer stiže iz Novog Pazara Zilha Trtovac-Makiš. Zilha, izvoli! Dobro nam došla! Bolje vas našla. Sve dobro. Dođi ovde. Možemo i da sednemo, ali prvo za početak da te pitam kako si, da li ti je lepo kod nas, i moram da kažem da se s bojama uklapaš, naročito onim tamo kod publike. Trudila sam se da se uklopi, kao da sam znala. Kao da si znala. Koliko imaš godina? Ja sam 83. godine. 83. Ja sam prvo pitala, pa mi je rekla, rekao, mlada, i onda kad je rekla, imam ja sinovi, 18 godina jedan sin, drugi je tu mlađi sa nama. Da, 18, 16 i 12, ali ima najmlađi, njega smo doveli. On je došao. Znači, 18, 16 i 12, smo trojica sinova. Da, sve muški. Sve muški, moja ti. I još i muž. I još i muž. Znači sa četvoricom si sam. Da, da. Jel te bar paze? Da, mogu da se pohvalim. Pazajte. Jeste. I brat je tu kao podrška, tako da... I brat. Imam baš podršku, što se kaže, veliku. Zdravo. Pričat ću vam malo i sa vama kasnije. Bravo, muškarci. Hajde malo da sednemo. Prije nego što odemo u kuhinju, postaći ti nutricionista, jel tako? Da, nutricionista, fitness trener. Nutricionista? I fitness trener. I fitness trener. I napisala si knjige, ovo je jedna kod mene, Ramazanska fit kuvarica, što znači da i za vreme Ramazana mogu da se jedu neke lepe stvari. Da, i da budemo fit, što je najbitnije. Eto. Je li se inače dešava za vreme Ramazana da se ljudi malo ugoje? Pa, iz tog razloga je nastala ta knjiga. A jel? Zato što dug dan, posti se dugo, znači uskraćeni smo, jel da, za hranu i za piće, i tako da kad nastupi iftar, odnosno vreme kada jedemo, tad da nadoknadimo sve to što smo propustili u toku dana, uzimaju se velike količine, biraju se visokokaloročna jela. I još je to noću, a kažu da je noću najgore kad se jede u smislu debljanja. Pa nije samo to što je uveče, nego što jednostavno bude velika količina. Ti se uželiš jednostavno i to je prirodno. I kako je to moja struka, ja sam žela da ponudim neku alternativu, da budu zdravije verzije naše kuhinje koja je jednostavno takva, je visoko kalorična. Kalorična, da. E sad ja sam napravila, kako da kažem, neke zdravije verzije, a da ostane isti ukus i da očuvamo liniju i nakon Ramazana. To. Da ne moraš posle da skidaš kilograme. Jeste, jeste. E sada, hajdemo o ovom, pre nego što pređemo na hranu i da napriješ ovde neke lepe stvari, da pričamo o tome. Da razbijemo malo predrasude. U Novom Pazaru koliko ima žena ili devojaka tako kao što si ti i koje nose, kojima se vide tako samo oči i koje sve nose ovako kao što ti sada izgledaš? Znaš kako, nedavno si imala ovdje u emisiji, ugostila si Hadiću. Jeste, divna je bila. Znači, ona nosi hijab, to je jedna vrsta pokrivanja koja je zastupljena u našem gradu. Koliko ima žena, pa sama činjenica, ako si dolazila u Pazar, a znam da jesi, ako kreneš Prvomajskom ulicom, imaš jedno, ja mislim, 30 butika za pokrivene žene. A jel? Tako da, mislim da ti ponuda tih butika dovoljno govori o tome koliko nas ima, koje praktikujemo hijab, koje smo pokrivene, jer znači da nema potražnje ne bi bila ni tolika ponuda. I mislim, to ti je dovoljna činjenica. Ja sam pokrivena već 20 godina. E, to sam htjela da te pitam. Znači, u tvojoj porodici, primarno, odakle si, nisu nosile hijab, je li tako, žene? Pa nije ni mama, ni sestra mi nisu pokrivene. Bila mi je pokrivena nana, ali eto, ja sam... Kako si ti odlučila? Koliko si imala godina tada? Ja sam se pokrila ovdje u Beogradu, dok sam bila student. Zanimljivo. Zanimljivo. Mi smo ovdje imali u Beogradu kao studenti, imali smo jedno okupljanje u Bajrakli džami svakog utorka za sve studente iz tog našeg područja, iz Sjenice, iz Prijepolja, iz Novog Pazara, jednostavno, znači, i bile su kao predavanja, druženje za studente, i ja sam tu dolazila, tad nisam bila pokrivena. A šta si studirala? Ja sam završila informacijone komunikacijone tehnologije ovde u Zdravka Čela. O, lepo, dobro. I tad sam dolazila na ta neka dešavanja. Jednostavno, volela sam da se družim i ono, hajdreku upoznaću, jer sam bila prvu godinu sama, nisam imala cimerke, bila sam s jednom porodicom stanovala i nekako mi ono, falilo mi je društvo. Da. I sad tu sam upoznala puno, mislim, devojaka iz
naših krajeva. Neke su studirale prava, neke ekonomiju, različite fakultete. Među njima su bile dve cure koje su prihvatile islam. Jedna se zvala Aleksandra, druga je Jelena. I one su u tom periodu prihvatile islam i nekako... Mene je to fasciniralo kad su meni prišli i tražili od mene da ja njih nešto podučim, kao ti si rođena u muslimanskoj porodici, ti to sigurno bolje znaš od nas. Međutim, njihovo prakticiranje vere je bilo 5 puta bolje od mog, zato što jednostavno one su valjda htjele da... Kako da kažem, kad su već prihvatile veru, one su htjele da budu što bolje i... Jednostavno, kako da ti kažem, oduševile su me i to je kod mene probudilo, kako da kažem, ko neku vrstu ljubomore, jer sam, zar nisam ja trebala da budem taj jedan relevantni predstavnik od kog će oni nešto da nauče novo. U mojoj porodici jeste se praktikovao islam, znači ono, postilo se za Ramazan, ali, na primjer, nije se obavljala redovno molitva. Nama je propisan namaz, 5 puta dnevno trebamo da obavljamo molitvu. Ovo ti je porodica? E, da, jeste. Ovo mi je brat, mama i sestra i ja. Nas 4. Otac mi je preminuo 2014. godine. Mama vas prati inače i emisiju puno voli i bit će joj drago. Pozdrav za mamu. Mogu samo da zaključim da si lepa porodica, tako da verujem da si ti lepa. Ne mogu da znam, ali verujem po njima da jesi. Možemo da se vidimo svakako. Ja pred ženama mogu da se otkrijem. Aha, pred ženama, da. Znači, pa u studiju u kojem radim imamo odvojene sale za žene. Znači, tu treniraju samo žene. Uglavnom su moji klijenti profesorici iz srednjih škola, zato što više vole da budu same u studiju, jer ja radim individualne treninge. Jesi tada u trenerci? Da, naravno, trenerci, nisam pokrivena, ne moram ništa da obučem, osim odeće za trening. I uglavnom, kažem, budu, na primjer, žene koje više vole da im se neko posveti individualno i da ima neki pristup samo za njih. Da. Jer znati sami, u teretani dođu i tinejdžeri i znači bukvalno ono kaže ja ne mogu stvarno da sam tu sa mojim učenicima u istoj prostori, više volim da se meni neko posvijeti i to je jedna od usluga koju ja pružam, radim u toj teretani sad je 6 godina. Eto vidiš. Da. Da. Neko bi imao predrasud da ti u stvari ne bi ni smjela da se baviš tako nečim, ali nije tačno. To je tvoja privatna stvar i za ulicu, a tamo je za posao, da. Si to razgraničila. A reci mi, evo kad se vratimo, onda si ti nakon što si upoznala te dve devojke kojima si smatrala da si ti trebala da budeš uzor. Ja sam počela da obavljam molitvu. Znači, počela sam da klanjam, tako se kaže. Ispit za ispitom sam davala sve sa ocenom 10. I nekako sam se, Nataša, razumećiš me, osjećala sam se kao licemerno. Znači, ja dok treba mi ocena za ispit, ja sam, jel da, tražim od Boga pomoć, molim se, a kad mi se završi, jel da, ispit, ja treba sad da to prestanem. I jednostavno, stepenice po stepenicu spoznala sam, znači, nama je hijab naređen kao naredba da se pokrijemo. E sad, jednostavno, nije svako isto spreman, jer to zahteva, ja sam svesna da to zahteva određeno odricanje i da nije sve jedno i ja to razumijem i, na primjer, evo kažem, sestra mi nije pokrivena, ali imam punu podršku za tu moju odluku. Jednostavno, znači, nije prepreka da se vi bavite, evo, znači, radim bukvalno 3 posla i nemam prepreku u ostvarenju svoje karijere i svega. I karijere, eto, znači, mislim, i što se tiče i online posla i ovako što se tiče... I online isto sve to. Da. Pogotovo online, jer, mislim, Instagram i društvene mreže su mi omogućile da se čujem sa puno mojih klijenata koji su u inostranstvu. To se govoriš kada je reč o nutricionizmu. To fitness već ne možeš, jer tu bi morala da budeš u trenerci, to već ne bi mogla, ali nutricionizam možeš. Pa imam ja moj program treninga koji je snimljen. A kako si ga snimila? Snimila sam ga s mojom klijenticom. Sve, Nataša, može da se sredi. Da, dobro, zato ti pitam. Kako si praktična? Da, vrlo sam praktična. Vrlo, vrlo. Znači, snimila sam s jednom mojom klijenticom ceo trening, taj sistem koji ja radim, koji se naziva Lady Focus Online. I sad, znači, ja sam taj trening snimila, ima ga na mom sajtu, žene se prijave, rade u kućnim uslovima koliko žele i to je jednostavno, ono, funkcioniše. Da. Koliko ti vremena trebalo kada si se prvi put pokrila da navikneš u stvari da nemaš baš tu sad... Pa, verovali ili ne, ovo se sve kači sa jednom ovde, jednom ovolitskom iglicom, znači jer ja toliko, Nataša, radim i toliko sam aktivna da ja ne bih imala vremena da se
baviš sada da se komplikovana? Ja, da se nešto toliko namještam. Brzo sam to naučila zato što jednostavno to je ono moja odeća normalna. Ja se tako nosim 20 godina, tako da je to sastavni deo mene. Mislim, ne vidim neku prepreku u tome uopšte. Da. A kako te, znači ako imaš sina od 18 godina, a udala si se pred 20? Jeste. Pa nije, 19. 19. Kao absolvent. Znači, ti si se pokrila prema što si upoznala muža? Da. To me zanima. Taj deo me zanima. Sad, izvini, ja sam možda znati željna, ali prosto, hajde da se upoznamo da bi se bolje razumeli na kraju kraja. Pa, ništa. Ja i moj muž smo se znali i ranije, ali ovaj... A znači, on te znao od ranije? Da, znali smo se i ranije. Znači, ipak si mužu znao. Pa, mislim... Znali smo se ranije, naravno ti mladu ko želiš da vidiš i koliko ona pokrivena treba da odeš da je vidiš, to je... A može? Naravno, naravno. A, ja sam mislila da ne sme, znači može. Ako imaš ozbiljne namere, naravno, ozbiljne namere, znači naravno da može, znači odeš. To je ono kako bi rekli po starinski, ali to je najiskrenije i najispravnije, jer sa čistim namerom dolaziš, znači sa brakom, sa željom za brak. Znači, i to... I onda si sigurno da je pošten i da hoće. Upravo, znači, neće da bude ono 5 godina i na kraju ništa. Da. Nego jednostavno sa ciljem za brak. Da. Praktičite neke, još me stvari zanimaju. Hajde. Kako na more ideš, šta radiš, kako se kupaš? Pa, retko idem na more, zato što dok se uklope svi uslovi, znate, postoje halal plaže na koje možete da odete, znači koje su samo za žene i možete da odete da se kupate. Znači u Turskoj, ako ste bili, postoje hoteli koji su namenjeni baš samo za pokrivene žene. A tamo smiješ onda da skineš ako je samo za žene te? Da, ako su hoteli za žene. Znači imate hotele koji su namenjeni sa tom halal sertifikatom gde možete da odete. Znači koji su namenjeni za nas, za našu ciljnu grupu. Da. A jel ti bude vruće mnogo leti? Šta radiš da... Pa nije mi vruće, vidiš, ovo su veoma lagani materijali, ja nikad ne nosim ovo duže od 3 do 4 minuta od tačke A do tačke B. A, pa kada uđeš odno fino skineš, da, da. Znači, za potrebe javnog, da kažem, kad sam pred drugima, pred kojim ne treba da sam ovaj... Da, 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 a u svojoj kući normalni, naravno, ili kad dođeš kod prijateljice, što možeš. Jeste, sasvim. A pred tato možeš da... Naravno, naravno, znači, pred svojom rodbinom, pred svojim... I pred svojim rodbinom muškom isto možeš. Muž, otac, svekar, brat, deca od brata, ima ajet u Kur'anu gde je jasno naznačeno pred kim smemo da se otkrijemo. Otkrijete. Jako zanimljivo. Mogu da uzmem samo mikrofon da muž uzme, da časkom nešto pitam. Da, izvolite. E, ovako. Da te pitam, je li tebi lakše što znaš? Žena ti je fino pokrivena, siguran si. Neće niko da je ono... Ne zna ni kako izgleda, neće da je gleda i ti si nekako opušten. Možeš da uživaš i da ne razmišljaš, da budeš ljubomoran. Gde je, šta je i šta radi? Naravno. Još kod koga je pojačana ljubomora, to je razrešen je te ljubomore. Razrešen skroz. A inače, jesi li ljubomoran ili ne? Ja sam. Jesi? Ljubomoran sam priže, da. A Zijelka li ljubomorna? Još više. Još više. Sada hoćemo malo u kuhinju da nam napraviš nešto lepo iz ovih knjiga. Hajde, Zilha! E, ovako, ovdje mi je jedna knjiga, Ramazanska fit kuvarica, a ovo je još... Čekaj, čekaj, imamo ovdje još. Mix and match, cookbook. To je jedna, a s druge strane imaš drugu. A kako dobra fora! E, to je jedan moj dizajn. Ja stala da bude što zanimljivije, pošto se jel da ja zovem Zilha i ovo imate, znači, imamo Z. Ima Z, haha, dobra fora, da, prilazi kao Z, tačno. To su dva moje izdanja koja su ranije postala samo u elektronskom formatu. Ja sam htjela da napravim nešto malo drugačije, da sastavim kao limitiranu verziju. Ona je izašla prošle godine i imalo ih je samo 100 komada i više nema ni jedne, ovo je posljednja koju sam donijela da pokažem. Bravo. Ova je konkretno namijenjena za post u Ramazanu, a tu mogu svi da koriste. Zanimljivo je zato što imate kalorijske vrijednosti za svaki recept i učim klijente kako da kreiraju samostalno svoj jelovnik u skladu sa ciljem koji imaju. Naprimjer, ko želi da mršavi, birate niskokalorične verzije sa brojevima i bojama koje sam označila, a ko želi, naprimjer, da se goili, da održava kilažu, bira druge. Znači, vidiš, sve je po bojama. Druge boje, ti si po bojama. Da bude jednostavno i praktično. Si baš praktično onda? Jesi, jesi. Previše. Da vidiš, zeleno, plavo ovo. Je li samo praktična ili je i perfekcionista? Pa,
I praktično i perfekcionista. I perfekcionista. Šta zahteva ovako od vas u kući? Da možeš ti, kako se zoveš? Ali. Šta mama traži od vas? Kako da se ponašate? Ali morate neka pravila da poštujete? Pa ne baš. Ne baš? Znači ostavljate iza sebe nered i sve to nas klanje ili? Pa sredimo mi pa se ponekad. Znači ipak sredite. I oni moraju, imaju svoje bogom i obaveze, sve, sve. Oni zna moraju, se, a muž ne mora? A muž prvi. A prvi mora. Jer on je primer. Tako je. On je primer njima. E. Oni se ugledaju na njega. Ukoliko on bude, znači, prema, ostavljaju, sve sklanjaju iza sebe, tako će i oni. I tako radi jedna porodica koja se slaže. Tako, koja se slaže. E. Baš to. E, baš to. Sada, ili nam praviš iz ove knjige ili iz ove? Pravim jedan recept sa mog Instagram profila. Dobro, znači, samo kod nas za Bajram... Bajram nastupa posle Ramazana. Kad postimo, kad se završi mjesec posta, znači Bajram je naš najveći praznik. Imamo dva Bajrama, Kurban Bajram i Ramazanski Bajram. Posle Ramazanskog Bajrama, znači bukvalno ono, svi da čekaju razne, da kažem, džekonije da spremaju. Ja sam vama donela danas nešto što je karakteristično u našem gradu da se sprema. Donela sam tu tradicionalnu kuhinju, donela sam mantije. Mantije, sad će moj muž da jaoj. On meni cijelo život priča samo o mantijama. Evo, i to o pazarskim mantijama. Tu su. Jesu tu, ovo. Tu su. I ja, još ovo baklave. Jeste. E, sad. Zilka, kupila si me za sva vremena. U pitanju je domaća baklava koja se pravi od sukanih kora. Kora. Znači, to je prava domaća, pravi jedna moja drugarica. Jel ti meni veruješ? Znači, cijelo život mi drobi. A ja stvarno dobro kuvam i nisam loša u tome. Ali, mantije, jednu sam mu našla negdje u Beogradu, kažu dobre, sve mu donela, kaže ne, ovo nema veze. Ne, ovo su original. To mi on kaže, nisu kao novopazarske. Onda baklave, sad odavde, sad odande, pravi mi on, ne, nije to prava, novopazarska je jedina prava. Evo ti mužu, najedi se više, i po novopazarskih i mantija. Pa kod pravih baklava, znači to je taj, kako kažu, prava baklava, ona se pravi, znači kore se prave ručno. Ručno, da. E, i koriste se orasi i ima da nam, znači, kako, što ne bi nijedan nutricionista savjetovao, jeste, pravi se taj preliv, agda, odnosno taj sirup gdje ide, znači, puno šećera stvarno. I ne zaliva se domaćim maslom, tako da je to, ona od sebe ima već jedno ovo parče, možda ima 600 kalorija. Tako da, Nataša, znači, ja kažem, dok ne bude Bajram, pravit ćemo moje healthy baklavice, a kad bude Bajram, to je naš praznik, ta treba da se počastimo i da uživamo, e, tad možemo da jedemo, jel da, mantije i baklave. Moja ti, možda vi poštujete, moj ti muš to ništa poštuje. On baklave može dan i noć da jede bez prestanka non stop. Pa dobro, dok nema posljedica na zdravlje. Drži se, dobar je. Dok nema posljedica na zdravlje, super. Nema, zato što nema toliko da ih jede. Doj su dostupne. Srećom njegovom. Ja ću malo samo da čapnem dok ti praviš. Moj ti je savjet. Prvo probaš ove moje, jer posle ova ti neće biti ni pola slatka. Dobro, upravo si. Ajde, krećemo onda sa ovom. Krećemo, znači ovdje sam... Ovo vam dođe koja je, da kažem, rav jedan kolač, onaj, znači zdravi. Znači, gdje koristimo hurme bez košpica, imamo, znači, mlevene pistaće, mlevene ovsene pahuljice i ovo je agavin sirup. Znači, to se sve izmješa u ovom blenderu. Dobro. I formiramo jedan oblik gdje ćemo posle to da isečemo na ovaj ramboid, znači da budemo, da dobijemo baš taj oblik. Koliko ide urmi otprilike? 10 urmi. Dobro. E, i sad, znači, njih ćemo malo da... Izblendaš samo? Jesi, da izblendam samo. E, njega će... zilhatrtovac.s i onda... Šta sad stavljaš? Pistaće mlevene. Koliko? 80 grama, mislim da je u receptu, jeste, znači 80 grama pistaća, 80 grama ovsenih pahuljica. Dobro. I sad ćemo to i još malo da, znači, zasladimo dodatno. Agavinim sirupom? Jeste, agavinim sirupom, medom, što imate. Dobro. I evo ga. Ovdje svega i svačega, i recepata, i omiljeni doručak, i... ovo mi se nešto jako sviđa, šta je ovo? Njam, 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 njam. Dobro, dobro. To je ona torta koju volim za iskolač. To je to. To je to. Sad ću ja da lakše... Samo da rastegnem oko foliju.
Uzmeš taj celofan, dobro? Da. Eto. Ovo ti ne treba? Ne treba. Sad ćemo ovako da to obalimo tu. Kašika? Ti treba ili ne? Pa ovako ću da može ručno. Da može da mogu ručno da... Da oblikujem lepše. Da, da, dobro. A da se ne umaže. A i ovdje imaš ovaj brošić za... Da. Hvala. Da, da, ne još slobodno, nema veze. Moram da slikam ovo i da mu pošaljem odmah. Da mu pravim zazubice. E, vidiš. Znači, formiramo... Kao salamicu neku? Jeste, kao neku salamicu pravogaonog oblika. Čekaj, čekaj, izvini, moram da šaljem mužu ovo što si napravila. Ti svoje. Če da trči ovdje? Vidi, moj muž nije mnogo ljubomoran, ali kad je hrana u pitanju, dotrčat će odmah. Neće zbog mene, zbog hrane hoće. E, tako, dobro. Kaže, Milina, koliko imaš još? Evo ga, Nataša. Lepo piše da ne bude, da ne lažem, da se zalažem. Eto, koliko imaš još, ne možu da dočeka da donesem. Ima, ima. Tako, izvini, evo me. Evo, napravila sam, znači, to je ta, jel da, salamica, ali koja je kao pravogaonik. I sad, znači, to, ona bi bilo poželjno da malo odstoji u frižderu, ali, veruj mi, može odmah da se jede. I daćiš mi je da na žici pravimo, jel da, ovakav oblik. Evo ga. Zar evo ti može s tobom. I, znači, pravimo jedan ovakav. E, sad ću da izvedim samo tanjirić. Evo ga, mada si ti donela, vidjela sam pozadi već. Da. Gde su? Evo ih. Eto ih. To su te. Da, da. Samo si gore malo utisnula još pistač ovo koji je izmleven skroz. Evo vidiš, imamo iste. Original recept. Original. Tako je. Sad ćemo da probamo i jedno i drugo. Ja predlažem da ti poslužiš, evo možeš koju, i ovo je lepše, možeš da poneseš tamo. A ja ću... Ti probaj. Ovaj. Ali, aj posluži tamo ove tete, nek se posluže sveć. Pa ovo su ti isto kao baklave, samo nemaju agdu. Jeste. Proizlično. Slatke su od hurmi, slatke su od agavinog sirupa i zdravija verzija. I lepo je. Pa pistači se osjećaju. Pistači, da. Jesu, to je... Nego ja moram da pitam tvoje muškarce, šta vi više volite? Koju varijantu od ove dve? Pitaj. Mantije. Kako, kako? Mantije najviše. A mantije, da, oni nijedno, mantije su za tebe. I oni su tim mantije. Meni ste zdrave sviđi dosta. Zdrave? Pa, zdrave. Ovi su dosta jake. Znači, ja mogu da uzem jake. Ok, dogovoreno. A tebi, frajeru, šta se najviše sviđa? On baš ne voli slatko. Ne, jel? Ne, ne. Dete koji ne voli slatko. Pa, tako su navikli uz mene. Pa vidiš, ali muž ti kaže da više voli mantije. O, pa muž je pravi pazarac. To je normalno. To ono mora da se... To je normalno. Kako vam se dopalo? Hoćete mi mnogo zameriti ako vam ne dam baklave? Odlične su. Odlične su. Odlične. Pravo, baš je ono pravo. Neću ni ja da ih jedem, majke mi. E, takvi su svi moji recepti. To niko ne može da veruje. Zato što ja stvarno ne bih mogla da spremam. Ovo je stvarno bilo za 5 minuta i manje. A da kakve, 3 minute? I još smo pričali, da. Šta kažeš? Meni je ovo moju nogu nedostala. Zato što moja pokojna baka iz Bosne i ona isto pravila ovo. Malo sam, ono, emocije su mi se malo probudile pa sam umalo zaplakala. Pa lepo. Evo, neću, stvarno, daću nekome da probam baklavo i mantije. Po jednu može. Pa ti, znaš kako, oni su mnogo kalorične, tako da, eto, bolje vam je da svi podelite. Ne znaš ti, Bog može. Da podelite. Eto, evo. Šalim se, hoćemo, naravno. Dođu da te predstavim još jednom, to je da te pozdravim ovdje za kraj. Hvala ti što si bila sa nama. Hvala, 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 hvala,
i možete da nađete Zijeliku i na Instagramu i društvenim mrežama ako imate dodatnih pitanja. Nadam se da smo malo razbili predrasude, nadam se da se volimo malo više, da ćemo imati malo više tolerancije u budućnosti svi jedni za druge. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala momcima što su bili ovdje.